generalno nema bezgrešnih ljudi. Ne znam da li su moje greške ili greške igrača ili greške organizacije ili greške, ne znam, sudije na terenu ili greške bilo čega. Greške postoje i greške se dešavaju. Tako da ja sa te strane, ne direktno, ali direktno preuzimam odgovornost da sam možda negde pogrešio. Što ne kažem da je to kardinalna greška, ali izbor igrača na kraju krajeva je moja odgovornost. Ja sam ih birao. Sa te strane mislim da nisam pogrešio, jer bolje nismo imali. Da li je neko od igrača mogao da ima veći učinak? Da, mogao je. Da li sam ja zadovoljan? Nisam zadovoljan. A opet, da li su neki igrači, opet, da li neki veliki doprinos timu? Da, i te kako sam prezadovoljan sa njihovom prezentacijom i sa njihovom igrom i sa njihovim sa njihovim motivom koji su pokazali na terenu. E sad, da li sam pogrešio protiv Slovenije što smo krenuli sa Vlahović, Mitrović, Tadić? Možda je greška, ali možda i nije. To je moje bilo ubeđenje. Tako da, onda utakmici protiv Danske takođe. Sve je tu da se diskutuje, sve je tu da mi postavite pitanje zašto je igrao taj. A ja ću vam objasniti zašto. Zašto nije počeo ovaj? Opet ću vam objasniti. Ja ne bežim od te od odgovornosti. Ali to je jednostavno priprema utakmice na osnovu onoga što ste videli kod protivnika i onoga što očekujete od vašeg tima. Tako se i pravi tim. Jer vi morate da čitate, vi morate da predviđate stvari koje će se desiti, a ne da se nešto desi, a vi ne znate šta da radite. To je onda katastrofa. Ali pretpostavljam da mu u tom moru odluka, verovatno i moj grešak je bilo. Pretpostavljam. Ali opet kažem, šta god da se desilo, to je isključivo moja odgovornost. I nikoga neću kritikovati javno, to je interna stvar. Ko je kako i šta pokazao, to je za nas. To nije za javnost. Ja sam, ako ste primetili u ove tri godine, ja sam uvek bio neko ko je bio pozitivan. Ko nikada nikakvu kritiku nije uputio igraču preko medija, javno, za neku igru koja je bila sve samo ne igra. A bilo je takvih momenata i bilo je takvih slučajeva. Tako. I to svi znamo. Gledali smo i kvalifikacije, gledali smo mnogo tih utakmica. I ja sam tu potpuno realan. Ali grešimo svi, tako da ako budete našli trenera koji je bezgrešan i dovedite ga odmah, ja ću se pomeriti bez ikakvog problema. I na kraju krajeva, ja sam pre tri godine došao ovde ne da bih vodio neke ratove, ja nisam došao ovde da bih bio negativan, ja nisam došao da unazađujem reprezentativni fudbal i uopšte srpski fudbal. Ja nisam neko ko je došao da ga vuče na dno. Sve ovo što sam rekao upravo je obrnuto. Ali ako neko smatra i misli da neko može bolje, apsolutno nikakav problem. Da će taj neko ko dođe, da će fudbal u Srbiji procvetati, da ćemo biti u finalima, polufinalima, četvrtfinalima, nikakav problem. Ali prvo će morati da kvalifikuje tu ekipu. To je prvi osnov, da bi se nadao nečim dalje. Tako da grešimo svi, naravno, i najvažnije je da imate što manje grešaka.